cabra, slušaj. Evo majke, da, e, hoće li ići je jedan, gledaj. Ujko, šta je te mog bilo? Magazin. Sviši, slobno ne plati se sada. Daj, cijem sad. Niti šuje Austrije, ga? Da kaži, Filija. Šuje Austrije, nik drekih tepih maha. Evo ti pola, prizigeraj. Da će. Tvar ti. Čuj, je. Srpova. No, nije pa Srpova. Vaser lepen raz. Aj. Jo, Bože. Donka. Pašte se, djeto, sam da neće stati na kapu. Jo, mama, pa se ne vidi. Ajn tirštok. Ne vidim, mate, ono nije mogo izvati, ono je polupalo, pogledajte. Evo moj srpo ovdje pije. Samo je sve najem ova polije. Evo sad, to je gleda. Pa, vidite, nemoj se različiti. Vi kako je? E, vidi kako je postavljalo kući. Da. Kako je štemalo, sve je uvišteno, da. Majko, evo ima još da da skakuti, da. Evo, majka. Ovo nije mogla i paš, ne? Sintra, šina, trep. Svega bi. O, evo, sliza, ona je zaletla. Sve, sve.